E, želim da vam se obratim stvarno u vezi situacije koja me na neki način prati u poslednje vreme i veoma je bolna na neki način zbog svoje gluposti, a to je arogancija. Naime, to je kao slepo samopouzdanje i u kom se bilo šta što ti ljudi dobronamerno govore, bacuje na neki način, zato što jednostavno to slepilo samopouzdanja je postalo takvo da uopšte ne može da čuje bilo kakav drugi metod od sopstvenog. I mislim, samo u ovom vremenu u kome neki ljudi ne važe stvarno, to je razlika između političara i Boga, stvarno Bogu, mi smo svi važni. To je definitivno nešto što treba da znate. I ovo jeste neki način ubijanja ljudske volje i kroz ove medije i kroz sve. Mi već znamo tu priču, sam to objavio i na... To se i u Evropi to postoji. I u Americi to postoji i jednostavno je destruktivno. I slučajno sam to shvatio kroz neku, u stvari, kad su mi spomenuli Vučića, ja sam potpuno zaboravio na neke stvari, nešto sam investirao u neku berzu i izgubio sam zbog svoje slepog samouverenja. Ja sam potpuno počeo da se ponašam onako kako sam i juče rekao sebi da baš neću, ali to je bilo izazvano. I izgubio sam, naravno. Neki novac koji sam hteo da namenim za ljude kojima je potreban i na neki način sam došao do svog shvatanja da ne možeš novcem spasiti ljude. Tako da nije toliko strašno, ali sam osetio koliko je strašno u stvari biti arogantan. I ta arogancija je nešto što se jako skupo plaća. Tako da, je to suprotno Bogu, naravno. Bogu smo mi svi važni, u aroganciji naše mišljenje više postaje potpuno, mislim, ne uzima se ni u obzir. Tako da, zato mi trebamo da svi usporimo i da pogledamo oko sebe, da ne jurimo samo automobilima, mi nikoga i ne primećujemo. Prestali smo da budemo, trudimo jedno vreme možda, da li je to gore ili loše, ali ovo molim vas, trebate da radite na sebi, naš vođa je potpuno arogancija. Tako da u takvom društvu može da se kreira ogroman broj ljudi koji su isto takvi, a mi imamo taj problem da na neki način svi smo kao zajedno u jednoj muci, a ta muka je u suštini to što ali to ljudi oduzeti nam je osjećaj slobode, a ja to ne znam da li to neki ljudi mislim uopšte i primećuju. A kad se oduzima sloboda, to je na neki način tim navikama koje smo skloni da prihvatamo i koje nam se non stop namiču na televiziji. Da to kao nemojte gledati televiziju. Ne treba stvarno, ne znam ko će ovo da sasluša, ali ovo je način kako se postaje nešto što ne želite postaviti. Tako da volite jedni druge i ovo će sve da prođe. I samo sam prošao tu rupu koju sam vidio koja zjapi, i veoma je duboka i teška da se iz nje čovjek izvuče. Tako da,
tako sam imao osjećaj trenuta neki, mislim, teška je greška, da. It's a heavy mistake to be, da, teška je greška biti arogantan, da. Tako da, eto, želim vam svima neke lepše dane koji stižu i eto, slušajte drugih, pogledajte u pravcu drugih i brinite za druge, zato što bi to Bog želao da radite i obratite pažnju na što oni govore i mi smo ovde zajedno, tako da ta greška je toliko za mene poražavajuća da ja ne mogu da verujem da sam postao nešto što na neki način najviše prezirem. I to je ono što je cijela ovoj priči nevjerovatna stvar. I da sam to morao da saznam zbog svog okruženja i me veoma brzo će me razbuditi i naučiti da neke stvari, da nekoga ne možemo da menjamo, možemo samo da jednostavno da shvatimo koliko je to opasna stvar stvarno i da nam se to nikad ne ponovi ukoliko nam se desilo.